Sada ću vam govoriti o nečemu što je nama, kažu, još uvek tuđe. A tuđe je to da kada nešto osnivamo, kada nešto radimo, da za to tražimo neke savete. Obično slušamo kumove, prijatelje, one koji kao imaju iskustva, ali retko se obratimo stručnjaku. I zato sam ja pozvala Snežanu Simin. Ona je poslovni konsultant, od nedavno je član i Srpsko-švajcarske privredne komore, ukazano je proverenje zbog njene stručnosti i što je u nekim situacijama bila dovoljno mudra da firme koje su je pitale za mišljenje posavetuje pravilno, koliko god to bilo bolno. I zato ja nju pitam, danas u studiju, gospođo Simin, koliko vas slušaju oni koji vas pozovu da ih savetujete? Dobar dan vama i vašim gledaocima i hvala na pozivu. Tema je sigurno vrlo interesantna. Koliko slušaju? Najčešće slušaju kada se suoče sa problemom. Bilo bi naravno mnogo bolje da se usluge znanja koriste da do problema ne dođe, ali kada problem dođe vi prosto nemate drugog izbora nego da pozovete nekoga ko je sposoban da vam pomogne da problem prevaziđete. Međutim, kada imate, na primjer, čoveka koji je moćan, koji ima firmu, i kada mu savetujete nešto što je dosta drastično, jer obično se drastičan savet daje kada treba nešto spasavati, koja je prva reakcija? Pa reakcije su različite. Naravno da nikome ne prija ko je već postigao određeni nivo uspeha da se suoči da je do nekog propusta došlo i da je potrebno angažovati neko znanje sa strane. Ali znate šta, što ste uspešniji, to nepoverljivost prema eksternim resursima znanja raste. Dakle, sretnija je situacija kod velikih kompanija koje prosto imaju tu kulturu i svest, mobilisanje svih raspoloživih znanja koje postoje na tržištu da bi prevazišli problem i da bi bili još uspešniji. Zapravo oni su i uspešni zato što u kontinuitetu koriste znanja koje su na raspolaganju. Kada su u pitanju slučajevi koje ste vi pomenuli, ima, da kažem, različitih situacija, ali u svakom slučaju tu je i do konsultanta, što veće iskustvo ima, što je sposobniji da konkretnu uslugu pruži, znači da ide što konkretnije i što jasnije na problem, ukoliko je za to sposoban, onda postoji mogućnost da se to osnovno poverenje stekne i da se problem prevaziđe. Znači, uspostavljanje poverenja između vas i nekoga koji ima problem je ključ za uspešno savetovanje. Vidite ovako, za nekoga kažu da je jako bogat čovek i važi u javnosti kao jako bogat čovek. Međutim, vi kada uđete u dokumentaciju, a vi imate prilike da ulazite u takve dokumentacije, jer kad vam se poveruje, vi morate sve da vidite, vi vidite da je to osoba koja je dužna, koja ima kredite. Kako možemo govoriti uopšte o uspešnosti nekoga ko je dužan? To je prosto nezamislivo, a mi to radimo često i mediji su tu krivi. Proglašavate nekoga velikim magnatom, vrlo uspešnim, dok ne dođe do situacije da je sve na papiru. Da li ti ljudi slušaju bilo koga? Da li su svesni da im se dogodilo bogatstvo i da sada treba biti stručan i to održati? Ljudi o kojima vi govorite su zapravo proizvod tranzicionih uslova privređivanja. Određenom broju ljudi iz tog kruga se uspeh desio slučajno, nije slučaj sa svima, neko je prosto zapao u problem zato što je možda precenio svoje sposobnosti i znanja i kada se sa tim suoči on hoće, znači da problem prevaziđe. Ali činjenica jeste da sa promenom uslova poslovanja na našem tržištu i poboljšanjem opšteg privrednog ambijenta koga nema bez podizanja kriterijuma, vrlo jasnih kriterijuma šta je uspeh, a šta je kvazi uspeh, neće biti opšteg napretka. Znači, pitanje zaista jeste suštinski na mestu ko se favorizuje u javnosti. Ja ću vam reći ko je za mene uspešan, jel mogu da vam kažem? Naravno. Onaj koji nema dugova, koji isplaćuje svoje radnike, koji jednostavno redovno plaća svoje rate kredita i koji može da sagleda svoje napredovanje ili razvoj firme u budućnosti. Znate? Toga ima jako malo. To je ono što se u biznisu zove profitabilno i održivo poslovanje. Je tako? Da. I to je... Jer vi ne možete vama da bude dobro, da budete bogati, a da tom prilikom ne izvršavate svoje obaveze prema ljudima koji rade za vas. Pa to je taj kvazi uspeh o kome smo govorili. To je kvazi biznis. Pa naravno, ali to nije biznis koji je održiv na duži rok i to nije biznis koji može da doprinese privrednom razvoju. I ja mislim da kod nas o tome svest već postoji i da se vrlo aktivno radi da se te okolnosti menjaju. I ja bih lično volela
da javnost bude upoznata, pogotovo mlađe generacije, o tome ko su zaista uspešni ljudi. I mislim da je u javnosti potrebno da se favorizuju uspešne priče, uspešni ljudi, jer, na primjer, u uspešne priče najbolje možete da naučite kako možete da uspete i vi, šta je potrebno da biste bili uspešni, koliko odricanja to podrazumeva, koliko znanja to zahteva i da je to u svakom slučaju jedna, tako da kažem, ilustrativno hrabra ekspedicija koja traje dugo. Radi se mnogo na tome da ljudi treba da krenu u svoj privatni biznis. Imate puno olakšica i svi hoće to da krenu, jel? To su veliki rizici. Na samom početku treba uzeti i konsultovati se, pitati i odlučiti adekvatno. Neophodno je. Neophodno. To je kao kod doktora, znate? Apsolutno. Neophodno je na razvijenim tržištima, znači svako ko hoće da počne svoj biznis, on ima mogućnost da dobije čak i mentora da bi od svoje početne sjajne ideje došao do uspešnog poslovanja. Bolje imati mentora tada, nego mentora posle kad ste u bankrotstvu. U svakom slučaju, to je kao i sa zdravljem. Bolje preventiva nego da posle dođete kod doktora. Hvala vam puno što ste došli i čestitke za ovo članstvo sa Švajcarcima. Znate šta, Švajcarci obično uzimaju one koji su precizni i provereni. Hvala vam puno. Hvala i vama.